Da ja čestam novu godinu prvo vama, vašoj porodici, da bi nešto što si mi prvi izašao i prvi pomogao da izađem iz te situacije u kojoj sam se nalazio. Nalazio sam se u veoma lošoj situaciji kad... Dobro, tebi i mene ćemo da ostavimo, ajmo dalje. Da se ja toga ne prisjećam mnogo jer... Kome još onako pojedinačno, čerke, zetu, dobio si unuka, bra čoveče? Pa imam unuka, 3 godine, još malo 4, imam unuku koja je pošla u prvi razred da... I veoma ih volim i drago mi je zbog toga. I... Jesi ih video skoro? Jesam, baš juče sam išao na ćerkin rođendan, odneo njima novogodišnje poklone i ćeri dao poklon. Tako da, ja se svima zahvaljam koji su meni izašli, to su dosta ljudi da. Koji su mi pomagali, da kažem, nisu oni sad stalno pomagali pa da sam ja stalno imao. Ma da, okej. Okay. Nego su, kad su imali, oni su mi izašli u susret. Ili su došli tamo, ili sam... Hvala im svima. Evo, Jovane, svima. Evo ovako, donosim ti kalendar. Tu ćemo da brojimo dane do konačnog oporavka. To je kalendar gradske uprave. Stavi to tu negde i ja hvala se nadam da će ova godina hvala biti... Hvala puno na vidim Milošev grad. Jeste. I evo tu je i ova kesa. Koje je moj otac pravio odlično. On peglane. Je peglane kobasice pravio... E pa sledeći put kad dolazim, donosim ti peglanu kobasicu. Pošto on i ugostitelj bio i u ugostiteljskom preduzeću šef računovodstva, on je čak i odličan kuvar bio. Ma ja kažem, majka mi je kuvarica odlična bila. Čale kad skuva neko jelo, onda je skuva. E, pa evo, ovo je domaćinski. Ja te pozdravljam. I ja vas. Ja te pozdravljam. Nenade Paunoviću. Vidimo se uskoro.